Direktor Bolić je znači, decu dao znači, svim hraniteljskim porodicama i uzimao je profit. To stojim iza toga znači, i to je više javna tajna. Znači. Dobar dan. Došli smo u Kragujevac kod čoveka o kome govori cela Srbija već godinama. Kod čoveka koji je postao simbol borbe, simbol ljubavi i simbol roditeljstva. Po njemu je snimljeni film pod nazivom Otac, ali za razliku od filma, njegova priča ima srećan kraj. On je svoju decu vratio. Došli smo kod Đorđa Joksimovića. Dobar dan. Dobar dan. Kako ste, Đorđe? Pa dobro, znači vidite sami da će radno, pored dece srećno i živimo normalno život. Dočekali ste konačno posle 6 godina borbe? Po 6,5 godina borbe, tačno, znači, dočekao sam da vratim decu, znači da budu uz mene. Imaju sreće, znači vesela deca, vratili su, što kažem, svoju igru, svoju radost. I ja sam pored njih srećan. Živimo. Hajde da se vratimo na početak. Tačnije, šta se desilo pre 6,5 godina? Zašto su vama oduzeli decu? Po 17. marta 2015. godine, znači, iz Centra za socijalni rad i policija, znači, pokupili su moju suprugu, kažem pokupili, znači, odveli su do centra, tu je ona pala kada su decu razdvojeni, dobila nervni slom, nju su smestili na psihijatriju, decu u hraniteljsku porodicu, niko se nije na mene, znači, ni obratio, niti šta, znači, tek sutra dan sam, znači, saznao prave informacije. Ubeđivan sam da će deca za 3-4 dana dok se vidi šta će biti sa njihovom majkom biti vraćena. To je trajalo posle 15 dana, znači krenuo sam znači, u strajk gladi u 4 dana, ništa nije pomogao da se vrate deca. Posle toga sam krenuo znači, 4. dan put za Beograd da se obratim tada na našem predsjedniku, tada predsjedniku vlade, gospodinu Vučiću, ministarstvu, svima, znači stigao sam u Beograd. Obećanja su bila da će deca biti vraćena. Vraćan se u Kragujevac. Direktor Borić širi ruke. Dok se naživ, nikada decu znači, neću vratiti. A zašto je on tako reagovao? Pa znate šta, znači, to je, ništa nema tajni i nema skrivanja. Da. A svi, znači, direktor Borić je znači, decu dao znači, svim hraniteljskim porodicama i uzimao je profit. Mm-hmm. To stojim iza toga. Znači, i to je više javna tajna, znači, što se tiče toga. Da, šta je vam u tim trenucima prolazilo kroz glavu? Kada ste vi shvatili da u stvari decu neće da vam vrati kroz 2-3 dana? Pa znate šta, znači ja sam nastavio, imao cilj, znači samo tu borbu da vratim. Da li će vratiti danas ili sutra, samo sam znači sebi rekao da neće odustati. Prijatelji su znači u tome podržavali. Imali ste pomoć, dakle? Da, znači od Mirjane Nikolić, znači koja je u emisiji RTS-a, ja mogu sve, znači, snaga, znači, moju decu, znači, obilazio se, znači, u to pole, imao sam prijatelje u to pole koji su pratili moju decu. Iako nisam uz njih, spavao sam u autu po 15 dana da bi vidio decu, da me ne zaborave. Posle koliko dana ste vi prvi put videli svoju decu kada su vam ih oduzeli? Pa ja sam vidio posle skoro 2 meseca. Nisu vam dozvoljavali rad? Ne, nisam. Kakav je bio taj susret? Pa bio srećan, znači, ali na neki način srećan, na neki način tužan. Da znate da sledi ponovo rastanak. Da. Kako su, šta su vam deca rekla tada? Koliko su one imale godina tada? Pa beba je bio baš beba, što kažu. Ona nije imala ni godinu dana. Da. Srednja čerkica, znači, bio, znači, 3 godine. Najstarija čerkica za 4 godine. Djeca, šta djeca u tom periodu, znači, bila su i psihički i fizički ubivene. Da. Rastavljanje, znači, to je tužno za svako dete, znači minutka sa dvoja, kamoli više. Da, kako ste uopšte došli na tu ideju da pešice krenete za Beograd? Vi ste 5 puta išli, je li tako? 6 puta. 6 puta. 6 puta sam išao, znači na ideju sam došao, znači razmišljao sam, znači u samom sedanju, znači u centru, znači ne jedete, ne pijete ništa, znači 4 dana. Samo sam razmišljao kako da pokrenem tu borbu i pokažem da mogu. Znači, od mene su deca u tom trenutku nepravilno oduzeti. Znači, ako je majka bolesna, ako je bilo šta, ja sam bio. Znači, nisam bio, znači, ni pozvan, niti šta. Planirano je bilo da se deca, znači, skone iz porodice. Znači,
tipovan sam, znači, sada se zna sve to, znači, sve sam to saznao, ali šta da se radi, znači, to je period koji sam prošao težak, djeca su sad tu, srećan sam i to je. Da. A koliko je vama trebalo vremena pešice da odete? Pa 16,5 sati sam prvi put putovao. Mhm. Znači... Jeste imali nekih problema na putu? Da, znači, ispod same Avole, znači, kada sam izlazio, znači, kroz Sopot i sve, znači, stari put, kao sada, znači, sa građevina sam krenuo, znači, faktički i šume, znači, nije građevina, sam radio šume. Kada bez ičega sa sobom. Da. Znači, peta je bilo skroz puka, krvariš, znači, cijelo sam, znači, naslonio sam na jedan kontejner, znači, tražio sam preko puta, je bila policija, hitna pomoć, tražio sam samo jedan zavoj, nisu mi dali, rekli su da nisam s te teritorije. Naišao čovjek francuske tablice, znači, izvodio prvu pomoć, dao mi, znači, nudio mi prevoz, nisam teo, zavio sam nogu i nastavio stigo. Imao sam veliku podršku, znači, znao sam to, bio sam uporan i došlo do cilja. Konačno je došlo do razrešenja. Vi ste na kraju stigli do predsjednika Vučića. Da. Kako je to u stvari izgledalo? Kako ste vi uspeli to i šta je vama predsjednik rekao? Znate šta, ja sam bio uporan, znači, znali se, znači, svi, krenuo sam peške, stigio sam. To je bio koji put da ste, posljednji put? Šesti. Znači, prespavao sam, znači, kod prijatelja, znači, prijateljice u Beogradu. Ujutro sam ustao, znači, otišao, svi su znali, znači, sve medije, svi su, znači, objavili to. I oni su, znači, upoznati, znači, sve službe su me pratile, znači, znali su gde sam, šta sam. Predsjednik me je primio, znači, bio tu, znači, razgovor o deci, o postupcima, kako je bilo, šta je bilo. Znači, drugačije, znači, 99% znači, drugačije su obaveštavali ministarstvo i sve, znači, o mom životu, o meni. Nego što je zaista nego što zaista je. Znači, to su lažne, znači, da kažem lažne, znači, stojim iza toga, znači, lažne, znači, informacije, znači, ministarstvu, da u svakom trenutku, znači, čovjek stvarno bi se razmislio da li bi dao, ja prvi, znači, sad tako, znači, da li bi dao djecu nekom čovjeku. Krenuli smo, znači, pravosuđe, znači, podnosno, znači, ponovo sve, znači, prošlo škole za roditeljstvo, sve, znači, sam ispunio, znači, ponovo. Da. Nisi, znači, shvatili, znači, na kraju su, znači, u centru, kada sam i dobio presudu, hteli, znači, da to sabotiraju, da to potraje, da bi ja bio provociran, znači, to znam, znači, od prijatelja, imam prijatelja u centru, koji su me odmah, znači, obavestili o tome šta mi spremaju. Da to traje, ako imam presud, da mi se djeca ne vrate, ja sam ponovo teo da stavim, počeo da stavim kojim glađu. Međutim, znači, i to me čovjek rekao, nemojte, ja vam tvrdim da će vas proglasiti neuračunljivim, samo čekaju, znači, povod. Ne, niko drugi nego centra, oni su, znači, policija dolazila, pitala me, znači, da li imam neke probleme, bili su pijeni i korektni. Znači, na sve to insistiranje, znači, to znam, znači, po ispouzdanih izvora, znači, da na njih je, znači, najveći pritisak, znači, utjecaj izvršio, znači, ministarka Darija, znači, da moraju da postupe, znači, po zakonu, znači, po pravosudnoj presudi i oni su onda, znači, pritisak mog advokata, mene, oni su, znači, izvršili to, tu presudu, znači, vratili su mi djecu. A šta su oni sve od vas zahtevali da vi ispunite pa da vam vrate decu ovdje iz Centra za socijalni rad? Jer su uvek su imali neke nove uslove. Znate šta, uvek su tražili nešto. Znači, uvek su bilo šta, znači, uslov koji sam prošao, to školu roditeljstva, pa ponovo. Znači, sve su tražili. Mi ste dva puta išli u školu. Da. Znači, išao sam, znači, sve. Dva časa su upisana, sam išao, resto nema nigde. Išao sam, znači, sve su oni to pokušavali da sabotiraju, znači, iskreno, znači, Borić je bio moćan i dan danas je moćan, znači, on je pokušao maksimalno da ospori vraćanje moje dece. Međutim, znači, znam, znači, povedano, znači, da su morali, znači, zbog ministarstva, znači, da ispoštuju presudu, jer ja sam imao veliki broj ljudi pristalici dan danas u Kragovicu. Pa u celoj Srbiji. Da, ali u Kragovicu, znači, ispred centra, znači, nikako im nije odgovaralo, znači, da se ti ljudi okupljaju, znači, više pokazuju protest i sve.
Jeste li vi očekivali da će ta vaša borba da ima ovako velik odjek u Srbiji, da ćete imati toliku podršku i da će toliko da se piše o tome? Pa iskreno nisam ni razmišljao o tome. Znači, mene je bio cilj znači, da vratim decu, da pomognem drugim roditeljima. Više se bavio time, znači, da, ne, da drugo dete znači, ne ode, znači, to smo mogu raditi. Znači, svi smo mi Đorđe, znači, to je narod koji organizuje, znači, čisto znači, da pomaže jedan drugom. Znači, nikakva to nije organizacija zvanična, niti šta. Ali svi pomažemo. Znači, mnogo djeca smo znači, sprečili, pomogli da ne odu u hraniteljske porodice. Tako da nisam obraćao pažnju. Znači, ja sam znači, 2015. bio u svim medijima, znači, od jutarnjeg programa, znači i sve. Znači, ništa to nije rešio problem znači, da sam ja stao. Sve je to kratko daha. Znači, ja sam to i svim roditeljima kažem. Znači, mora da budu uporni, istrajni, dostojni sebe, znači, ono što kažu da uradi. Ja sam znači, bio dosta znači, sebe, što obećam da uradim, ja sam uradio. Nije bio sutra ću prekrati. Znači. Idem za Beograd, idem. Znači, sve sam znači, gledao znači, da budem tačan, 100% tačan. Da ne mogu da vam nađu ni jednu zamerku. Da. I da narod shvati znači, da nema greške. Ne samo, znači, nije mi toliko, znači, ni bilo bitno za njih. Znači. Ljudi znači, iz okruženja, znači, da iz Srbije, znači, iz svih zemalja, znači, imam prijatelje u Švajcarskoj, znači, koji su mi prijatelji, znači, da to bude lepo i kulturno na svaki način, znači. Da. A recite mi, da li ste očekivali da će se snimiti film po vama? I da li ste gledali taj film? Film sam gledao, znači, gledao sam i kada su djeca došli, znači, kod mene, znači, gledali smo, bio na RTS-u, gledali smo i zajedno. Znači, bio sam na premijeri u Beogradu, znači, film sam očekivao, znači ja sam znao film, ja sam znao da će biti snimljen, znači nije znao ni Srdan, niti kako, znači film, znači ko sada, znači film će znači, biti nov film urađen, svi smo mi, Đorđe nosit će naziv. To će biti kao nastavak? Ne, to je nov film, znači i o filmu i o cijelom životu, znači ali u detalje, ne ublaženo ništa. Da. Znači bit će sve znači, kako je bilo, detalji moji, što kažu, postupci u centrima, sve. Tako da će to biti jedan još, ja mislim, zanimljivi film, znači, i u potpunosti tačan film. Mm-hmm. Znači, u detaljima, znači. Recite mi, kad ste vi dobili presudu da će vam deca biti vraćena, i oni ni tada vam nisu neko vreme vraćali decu, šta su govorili kao razlog za to? Pa znate šta, znači, oni su tvrdili da sud nije njima poslao to, pa sam morao znači, da idem u poštu, da im dalje stiglo, znači, preko prijatelja, da im dalje Znači, pa bit će pravosnažnost, nije ko njih, znači treba se udari klauzula, treba ovo, znači nemaju, oni imaju jednu pravnicu. Sve su to opravdanje znači, koje su oni pokušavali da mene, nije to opravdanje, nego da mene izazovu na neku reakciju protiv njih. Da bi koje, onda oni to krenuli da, protiv da, vas. Da budem nasilnik ili nešto da. Tako. Znači, ja sam dovoljno znači, školovan i pametan znači, da na njihove te provokacije nisam na sebi. Kažem, znači imao sam prijatelja koji mi iz centra o celim događajima, znači sve obaveštavao, znači. Da. Ljudi, znači, ne kažem, znači da su u Kragovačkom centru svi protiv mene bili. Mnogo njih je bilo uz mene. Mnogo, znači, koji su javno, znači, čestitali mi sada kada sam, znači, dobio decu, znači. Sve se to vidi, znači. Oni ljudi koji nisu prišli, znači, oni su bili protiv mene. Oni koji su čestitali, znači, bili, znam, znači, da su bili uz mene. Hvala im. Recite mi, vi sad iznajmljujete ovu kuću, je li da. Tako? I sada ste stalno zaposleni. Da. To je bio jedan od uslova. Da. Čime se sada bavite? Građevinu, znači radim znači, građevinu, znači radim varenje, vruće, znači sve poslove radim, sve struja, znači što se tiče građevine. Znači, bavimo se time, znači, plan je da ja otvorim firmu, znači da budem znači, neki kao podizvođač, znači ovo je velika firma, znači čovjek ima ogromne poslove, dosta poslova vodi, znači u toj firmi, znači, tu sam pratim, ne kažem bolje, nego pratim, znači šta se radi, kako i kada imam i kada nemam obaveze, znači tu sam. Zahvalan sam znači, ljudima svima znači, koji su i kolegi i prijatelji, znači svi su mi pomogli. Znači. A recite mi, devojčice dve idu u školu ili... Tri. Idu u školu. Drugi, četvrti i peti razred. Tu je blizu škola, da, one škola su se uklopile. Da, škola je na 10 minuta. Škola je 10 minuta, znači... Same, znači, odlaze, same se vraćaju, znači, ja ispratim, znači, to je
jedan pogled koji se... Tako. Da, radite zajedno domaće zadatke? Pa radimo, znači, zajedno, znači, radi same, znači... Mislim da uspevamo u svemu. Da. A recite mi, kako ste se vi osjećali u trenutku kada ste shvatili da je konačno došao kraj borbi i da ćete vi da zagrlite svoju decu i da ih konačno odvedete kući? Pa znate šta, moja borba nije gotova. Znači, ja sam dobio decu, znači, vratio sam kući, znači, mnogo deca treba da se vrati kući. Da. Znači, sve dok mogu, znači, boriti se. Znači, moja borba nije završena. Znači, moja sreća je došla u kuću, ali, znači, borba i dalje traje. Da, borba za drugu decu. Da. Znači, za svu decu, znači, koje imaju uslove kod roditelja, znači, borit ćemo se, znači, da se vrati u porodicu. Da. A recite mi, kada su deca prvi put došla kod vas da ostanu, kako je izgledao taj dan? Pa taj dan je bio i srećni, znači, za nas, znači, nego, mislim, najsrećniji dan, znači, uopšte u ovom periodu, znači, toga. Kada su prvo nosili prespevali. To je bila lepa priča, razgovor, bez obaveze, znači, bez škole, znači, mnogo lepo, iskreno. Deca su upoznali, znači, drugarice, drugove tu, znači, u komšiluku, zajedno imaju učenike koji idu u isti razred. Sve je lepo ovdje. Da. Šta ste radili tog prvog dana sa decom? Pa išli smo u šetnju, znači, idemo, znači, bili smo, znači, na igralište, znači, igrala se deca, znači, da bi upoznala, znači, deci najbitnije, znači, sad da upoznaju, znači, svoje drugare, s kim provode vreme, znači, da drugarice, znači... A kad ste se susretali sa decom u Centru za socijalni rad, šta su vam oni govorili o hraniteljskoj porodici? Da li su uopšte pričali o tome? Da li ili su samo želili da se vrate vama? Znate šta, ja sam, znači, napravio, znači, bio jedan veoma fair i korektan i super odnos sa porodicom, znači, u Topoli, znači. Međutim, i njima i mene su, znači, zabranio i te kontakte, znači, van viđenja tog sad vremena. Tako da je to bio težak period, znači, njima su saopštili da ja ne mogu da dođem decu da vidim mene, da oni ne mogu, znači da deca imaju obaveze, to je bilo teško. To je traumatično, posebno za njih bio. Da, da, znači, što se tiče, znači, deca, to je sat vremena, bilo je kada, znači, policajac, znači, koji ima razvod, pred razvodom braka, bez nikakvog naloga, dolazi, prisustuje. To je bilo, znači, ja sam sve to slikao, znači, ljudi su slikali, ne ja, znači. Ljudi su slikali, znači, iz daljine, znači, da... Sada je moćna tehnika, znači, sve. Policaje sedi, vi sedite, znači, provodite jedno sat vremena. Teško. To je teško, znači. A kada su deca, znači, subota, nedelja, da su se organizovali, pa je bilo druženja, poseta, prijatelja, znači, drugarica, sve to ide posle normalno. Da. Ali sat vremena viđenja, to je moglo kratak period. Pogotovo po tim pritiskom. Socijalna radnica, policajac, psiholog, svi su tu, znači ne možete s decom da progovorite. Su deca bila uznemirena? Pa dosta su bila uznemirena, znači pogotovo, znači majka kada im dođe, znači bolesna. Teško to. To teško mene da pričam o tome. Majka i dalje u bolnici? Da. Je li tako? Da. A šta kažu lekari? Pa ništa, znači ja sam jutro probao preko prijateljice, što kažu da uspostavim kontakt, ona je u drugom pavijonu u malim pčelicama. Da pokušamo, znači, makar ko stako da je deca vide, da je obiđu, ali teško ide zbog korone, zbog sve. Da, da nije. U lošem je stanju. I dalje. Znači, upravo, znači, jutro sam, znači, baš pokušavao da napravi nešto od toga. Mislim, to se tiče toga ne ljuti, znači, takav je zakon da ne daju, ne daju, znači, ali je teško, znači. Teško je deca, znači, deca pitaju, znači... Pitaju. Da, da. Oni imaju mamu polu djelje, znači, koji... I dan danas, znači, to znači, kod nas u posjetu i mi kod njih. Ima kod i po savjetu, što kada je sve to, ali teško. Da, teško je bez drugog roditelja. Da. Recite mi, deca, kako su se vratila, da li oni pominju taj prethodni period što ste bili razdvojeni? Pa mi smo se dogovorili, što kažu, pričali smo deca, da, više o tome, to smo zaboravili i to je... Ne naš prošlost, idemo dalje. Da. Kažete mi samo da se vratimo trenutak na to kada ste otišli kod predsjednika Vučića. Šta je on vama rekao? Da li pružio vam je podršku, je li tako? Da, da. Znači, predsjednik je pružio podršku. Znači,
kompletno ministarstvo. Znači, i ta podrška se videla, znači to nije, znači to nije priča, znači sad da ja, znači, ta podrška se videla kad su trebali da vrate djeca. Ne, ja bih bio još provociran, deca možda ne bi došla za mjesec dana, možda bi ja, znači, reagovao drugačije posle mjesec dana, znači sve to pitanje, znači šta. Da, jel imate presudu, imate sudski djecu, znači, iskreno, znači, što se tiče toga, znači, 100%, znači, bi bilo još provokacija od strana centara da nije bilo predsjednika i ministra. Oni su vam pomogli. Da. A kažete mi, kakve su informacije iz Centra za socijalni rad ovdje u Kragujevcu slali za Beograd, pa oni vama nisu želili da vrate djecu? Kakve su oni to, kako vi kažete, laži servirali? Pa lažne informacije, znači... Šta su sve govorili? Pa govorili su, znači, od 100 viđenja gdje sam ja, znači, bio da vidim djecu, znači, oni su... 150 napravili da nisam bio. Jedan od primjera, znači da nisam, da se ne interesujem za djecu, da sam alkoholičar, znači što ne okušam, ne znači sad da, znači alkohol, znači niti okušam. Znači sve su važne, znači da informacije, znači. To je dva različita pojma, znači šta su oni, znači u dokumentaciji, znači slali, a šta je istina, znači to je katastrofa. Važno da je sve dokazano sada. A kažite mi sada, šta je ono što vi želite? Imate li sada nekih drugih želja, pošto su vam se deca vratila? Pa želim, znači, da mi deca budu dobri đaci, znači da uspiju, znači, u svom životu, da maksimalno pružim šta mogu, to mi je želja. Deca su očigledno sreći, znači, da. Se čuje se smeh iz susednih soba, zadovoljni su. Da, imaju svoje drugarice, znači svoje, sve, znači, ima tu još na čemu radimo, što kao da ispunimo sve maksimum, da imaju deca i to je. Vi njima pomažete pri zadacima, a da li oni vama pomažu u kućnim poslovima? Znači, deca su, što se tiče, znači, kućnih poslova, znači, toliko, znači, samo angažovan, znači, da nikakvih problem nije, znači, i da, znači, svoje tanjiriće operu, znači, to je zasluga, znači, hraniteljice isto pola, znači, da se znao, znači, red, disciplina, znači, ja to, znači, uvek sam je zahvalan za to. Da. Jeste vi dali u kontaktu sa njima isto da. Pola? Da. Jeste. Posrećemo se, oni nas, mi njih i tako. Da. A recite mi, šta je ono što vama sad treba? Šta je što vam nedostaje? Šta bi vam olakšalo život? Pa znate šta, znači, iskreno, znači, o tome nismo ni razmišljali, niti šta, znači... Važno da ste zajedno. Važno smo zajedno, znači, deca, znači, svoje želje svakoga dana, znači, što kažu, mene kažu, borim se, znači, maksimalno da im to omogućim, da sve imaju šta im treba. Nismo, što kažu, ni toliko zahtjevni i protivni, znači, da, mislim, što se tiče deca, znači, ja. A imate li neku poruku za roditelje, za decu? Pa da čuvaju svoje deca, znači, da budu svoje deca, znači, to je... Da budu sretni sa djecom, to je najbitnije. Da. Uveče kad legnete, mirni ste sada, pretpostavljam. Pa znate kako, znači svaka noć je za mene razmišljanje. Šta sutra, znači šta treba, sve to razmišljam. I da li osjećate strah da bi možda mogao neko da vam oduzme decu ukoliko nešto ne ispunite ili da vam ponovo neku lažnu informaciju poture? Pa znate šta, od toga uvek ima, znači. To vam ne da mi. Koliko imate prijatelja, toliko imate i neprijatelja, znači to... Zato što kažu, ja im ne dam povoda. Da. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala i vama na posjeti. I želim vam mnogo sreće i da uvijek ostanete sa svojom decom i da se uvijek čuje ovakav smeh iz vaše kuće. Hvala i vama, bit će joj sigurno. Hvala vam puno.